Kako me snimaju? Znam ja, dobro. Okej, ono. Šta je ovo? Sjepa nas konobar, ha? Potrudi se što brže, evo. Još malo, ajde. Minuta 30. Ajde živeli. Jebote. To je tak sporo, dečko. Šta je to? Sporo. Bog, evo meni 3 dana trebalo da vas složim. Evo ljudi, da. Živeli. Za Rubika. Evo ja s Rubikom kockom, Bog me je. Majko sveta.